sa svojim bikom. Poznajemo se dobro. Senir, je li tako? Senir Varupa. Sin Sabahudina Varupe. Plavčića. Pa eto, neka se zna. Ali nešto se ovdje isprema. Veliko. Ovo je park Hrvini. Potrebno se čuti. Narednih dana, šta će se dogoditi i kada će to biti? Benito Brajković i Iro Tamario vas pozdravljaju. Kaže, kupili smo, neka se zna, dobrog bika vodača. Mnogi su osjetili Zlatunjine muke, a i mi smo sami, kaže Benito. Zato je sada u našoj štali počašćen. Ali šta će biti i šta će se dogoditi? S kim ćemo ga upariti, to ćete uskoro saznati. Zečo Mirzeta Hajdarevića u areni, po prvi put, jel tako Mirzete? Zamolio me da malo utišam, može. Neko je izgubio naočale za vid. Ko je izgubio? Kome je fali naočale? Kod mene ne kaže kakve su, bit ćemo vraćeni. Za vid? Restoran Aktros. Topalović, dobro nam došli. Nova biva. Amiđa, jesu ovo tvoje Amiđa, kakve su? Evo naočale, malo šarene, malo tigraste, to su, to je Zoka Josipović, dolazi nam iz TK kantona. Šta kaže glavni sudija? Nadiri, ajmo momci, lagano. Ajmo Garani. Čujemo povike. Može lopu za ovu barbu publiku, ovo je dobra barba publiku! Kako je ovo dobra barba? Najbolja građa, rezna, oštrovrina, drvo prerada, Ambila, Adil Kasumović, i da vidimo! Neka, neka! E, gotovo, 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 kaže i Varupa, čuvaj se Varupa, sada u dine! Tako je, čestitke! Mirzet Hajdarević sa svojim Zečom po prvi put. Eno i gospođe koja ga hrani, sigurno pozdravljuje. Publiko jedni lopuk, pazi se gospođo. Pazi se Mika, čuvaj se. Hoće mi kumos, čuvaj se, pazi se gospođo. Umoran je, pazi se, nije u borbu prvi put je ušao. A to poljubi dragom se. Pozdravimo to publiko. E, nek smo i ovo vidjeli. Idemo druga barba, Mohamed Kolić sa svojim...